Pipi bre, jebem u sitno žito. Potrošili celu platu da ga izlečete. Možete to samo preko mosta tamo da ne mora ovde bar da mogu stavati. Pa šta radite kumovi? Sad će da vas jebem ovako. Vidi moj iz mahalu kaki. Ono bi tebe i na tvoju mahalju. Cige, jeste žedni. Pa žedni smo da se popišamo usta. E. Pa pričaš njihov jezik, brate, kaži im, katala! Tada pričam, pogledaj kaki su bre, to su oni mršari, man. Nabijem te na kurac, nemam, nabijem te na kurac. Au, ciganski trog, pazi se. A kome cigani te izbijemo? A da, ti lepo rami da te zovem. Vidiš da nas odrazi u kontejner, pogledaj ga. Jebo ti mati na pro, pro, na ono me, na partiju. Te boksem, boksone, ovaj list na tebe. Namaj, vidi ovo. Ovaj, evo, ovaj je za psihijat. Nama su mater jebali svaki dan drugi ljudi. Čemu jebem nanu, prkno. Mi smo bili onaj grupni projektiv. Mi smo svi iz iste majke, ali iz različitog oca. Ajde, sklekovi, dajmo vam po pivu. Hoću ja na pivu, ajmo na pivu. Daj mi prvo 1000 pa onda još... Daj taj alkohol. Pa nemoj da vas... Ajde da kupim. Pa meni ko me časti. Dođite, moći se gledaj ove. Ti uzmi, uzmi. Eto ispod tebe. Pa mora se odaviš. Ajde. Ti se vrti u glavu kada ga popiješ. Neće. Šta daje pivo? Kažu cigani će se vratit će da vidimo sad. Ajde. Saka će vratit sa palicom. Šta su ovo uzeli? Ko je ovaj sa zeleni Lambo? Ovo viša sila, čim je gazi non stop, a? A nije, to je mehančar.